čovek. I hoću da postavim jedno pitanje celokupnoj opoziciji. A ko je vas ovlastio da budete zastupnici ne roditelja, nego te ubijene dece? I kako vas nije sramota da tri nedelje ma sram vas bilo, da seirite i da se u stvari radujete što se desila jedna nezapamćena tragedija. Ja hranim troje dece, pa šta vi hoćete da kažete? Samo vi imate decu, samo vi volite decu. Pa hoćete da sad nabrajamo koliko, ko od vas niti je u braku, niti ima decu, nego umesto dece, ma da, nego umesto dece hrani kuće, hrani mače, zlatnu ribicu i tako dalje. Pa kako vas bre nije sramota? Kako vas bre nije sramota? Vidim, niste vezani. Ne smemo mi da se vezujemo, mi smo klaustrofobični. Ja odmah dobijem napade panike, on posle ne zna sam da se odveže. Onda će vam prijati da izađete iz vozila.